Smeštena uz obalu prelepog Srebrnog jezera, Vila Stević je vaša idealna destinacija za odmor u prirodi. Vila Stević, otvorena 2002. godine, nudi 14 dvokrevetnih soba i 3 apartmana, pružajući vam sav komfor visoke kategorije tokom boravka. Svaka soba opremljena je TV-om, klima uređajem, mini barom, fenom, a tokom zimskih meseci očekuje vas i podno grejanje. Vila se ponosi svojom atraktivnom lokacijom, udaljenom samo 100 metara od obale Srebrnog jezera. U neposrednoj blizini nalaze se kafići i restorani, tako da ćete lako pronaći mesta za opuštanje i uživanje u lokalnoj kuhinji. Parking za goste vile je obezbeđen, tako da možete bezbrižno istraživati okolinu. Nedavno otvoren spa centar unutar vile upotpunit će vaš odmor, pružajući vam dodatnu relaksaciju i negu tela. Vila Stević je savršena za različite prilike. Od diskretnog romantičnog vikenda, poslovnih sastanaka i seminara do idiličnih porodičnih odmora. Najbolja potvrda kvaliteta usluga su stalni gosti koji se svake godine vraćaju Srebrnom jezeru i Vili Stević. Za sve dodatne informacije i rezervacije ili možda upite, slobodno nas kontaktirajte putem telefona 064 4 500 600 ili e-maila vilastevic@gmail.com, a možete posjetiti našu web stranicu www.vilastevic.com. Vila Stević na Srebrnom jezeru je mesto gde možete pobeći od svakodnevnog stresa i uživati u prirodnom okruženju uz vrhunsku udobnost i uslugu. Očekujemo vas da zajedno stvorimo nezaboravne uspomene u ovoj predivnoj oazi.